Turnevilo. Sada, gospodine Ben, isplazite jezik i recite slovo A. A. Odlično ste zdravlje, gospodine. Jedino su živci problem. Morate da naučite da se kontrolišete. Ali kako da se kontroliše kada gde god... Smirite se, gospodine Ben. Sve što vam je potrebno to su mir i tišina. Otputujte recimo na more i opustite se. $2, molim vas. Ne izgledate mi baš najbolje, gospodine Ben. Bio sam kod doktora, kaže da je sve u redu, kaže da su mi potrebni samo mir i tišina. A? Šta kažete? Mir i tišina! O, naravno, pa to je normalno. Niste više mladi kao nekada. Požurite, stiže trova. Ajde, požurite, evo je. Hajde, požurite. Baš je divan dan, zar ne? Hajde, idemo. Ajde, još malo. Tako, idemo. Dva, tri, četiri, pet, šest, sedam... Ne sviđaš mi se. Ni ti meni se ne sviđaš. Baš divan dan za kupanje, zar ne, gospodine Ben? Hej, Katrinka, pogledaj što ja umem! Ha! Ja. Zašto ne paziš da je plivaš ti matori? Užas, ovdje sam da bih pronašao mir i tišinu, sada me Joži iz stolica nervira. Redit ću ja ovu stolicu, makar mi trebala večnost. Nikakva stolica meni neće stvarati probleme. Beži, ne sviđaš mi se. Beži, rekao sam ti da bežiš. Katrinka! Ej, pa to je moja hrana. Upomoć.
pomoć! U pomoć! Učini nešto, Katrinka. Spasi onog jednog čoveka. Spasi ga, Katrinka. U pomoć! U pomoć! A! A! Pusti mi pantalone, te ljigavi stvore! U pomoć! U pomoć! Učini nešto, Katrinka! U pomoć! U pomoć! U pomoć! U pomoć! U pomoć! Rekao mi je da idem na plažu i da ću tamo naći mir i tišinu, ma pokazat ću ja njemu samo da stignem tamo. Dobro večer, gospodine Ben. Nemoj ti meni dobro veče, došao sam da ti... Smirite se, gospodine Ben, smirite se!